На јутре будзе слунечно и цепљејше јагњешка, а будзе дуд слаби сиверозаходни витор. Минимални ранши температури буду меѓу 2 и 3, а највиши дњово 16 на востоку по 18 ступњи на заходу Војводини. На штварток будзе слунечно и вељо цепљејше со температурами коло 22 ступњи. На пјаток тиш будзе цепло, алјеше по хмари, та по поладњу можљиви дишћ, перше на сиверу Војводини. През викенд будзе кус њиша температура со слунечними интервалами.